Može. Što se mene tiče... Serija Tatina promocija, ti posljedno dolaziš. Izvinila sam se. Takva sam ja. Nažalost, to još nisam rešila, ali lepo opraženo. I ništa nije još lepoća. Vidjeli smo da vodim neki razgovor, a to bi o slobu. Da ti pitak, gdje ću jeste, da, malo sam se izgubila, iskreno. Teško je naći ovo. Ali je lijepo. Rekao nam je da sa tobom želi da snimi duet. Sa mnom želi da snimi duet, pa meni nije rekao. Ja tome ništa ne znam o tome, ali eto, mogu da mu čestitam na, na novom albumu, mislim, koji tek predstoji i ovo je kao najava za taj album. Tako da želim mu svu sreću i tu sam da podržim. Znamo, slušala se njegove pesme, neće nam kakvi su pa utici su, to je taj njegov fazon, to su emotivne pesme koje je on radio sa svojim starim saradnicima i nekako to mi je on. Tako da bit ćete ba... Jeste, bukvalno to je opis. Tako da ja to čekam da sve pesme čujete, ovo je samo eto kao neki početak, kao najava. Jel si bila stroga i kritična kad si slušala pesmu? Pa uvek sam, mislim, iskrena sam samo. Eto, mi imamo sličan muzički ukus i kad je nešto onako od srca i kad on to napiše, ne možda mu, mislim, šta da mu kaže. To je sve prelepo. A jel u toj temperaturi, na primjer, ja sa svojim se uvijek najlakše posvađam, jel u toj konstruktivnoj temperaturi bude svađa rasprava? Pa, moj otac ume da bude jako težak čovjek. I ne prihvatate kao kritike, ali ove, nije bilo neki sad većeg svađa. Samo eto, sviđa, ne sviđa, ovo možeš da promeniš, ovo je super i tako mislim. Nema šta ja mnogo da mu sugerišem, više bi mogu od meni. Serija danas su bolne, su tebi bili komentari hvala jer od Kneževića smo očekivali Kseniju i njene nove pesme, ali evo, barem neko. Evo, barem neko, da, da. Svi Knežević će izgleda prije meni. Nemam po tom pitanju ništa da vam kažem, sa sad. Ali kako je moguće da se nemojte da me to pitate. 21 demo je čovjek napravio za 2 godine. Jasno. Gdje si ti? Pa pitajte njega, meni nije poslao ni jedan. Toliko o tome koliko mi pomaže u karijeri. Eto. Jesi tražila? Pa nisam tražila, to treba da ide spontano. Nekako umetnost je za mene spontana stvar. Ako mi se svidi nešto, svidi, hoću da uradim nešto iz duše i neću više da se ponavljam, nego eto, to će biti nešto verovatno tako neočekivano od mene, jer očigledno meni ne ide ništa tako po planu, kad ja nešto zacrtam, mora da bude spontano. Čak, moram da pitam s obzirom na dress code večeras koji je... Nisam ispoštovala. Zato što sam se obojila i hoću da se prekrijem. Ja te nisam čula, izvini. Zato što sam se obojila i hoću da se prekrijem. Ove 80 su idealne su to. Ne, to su onako boje pa te širi, ne može. Ne. Ja sam mislila da ćeš možda da ovo budeš u mami normar ili nekoga iz porodice, blisko ko ima te zvančice, ali jel čuvaju, jel gradiš, ajde da kažem, uslovno rečeno gradiš? Pa vidiš da se sad vraća taj fazon, tako da dosta maminih stvari nosi, mada je ona bila onako više fit. Tako da ne mogu sve da stanem, ali ono što mogu, to ukradim. Ksenija, tvoje prethodnice, znači grupe, tvoje prijateljice Ivana i Sanja, one negde grabe, ako izdaju ono što neke pesme, nešto, šta se s tobom dešava? Negde ostaš u plan i to ljubav kriva, zato šta je, ko je kriva? Jeste, ja sam tako htjela, mislim, ja sam tako odlučila, nije nekako to za mene, makar ne sad trenutno, pa ću vidjeti šta mi život nosi, neću uopće sebe više da forsiram, da ne bih mentalno oboleo. Čak i to znači da neće snimati u neko vrijeme? Da. Povlačiš se? Pa malo se povlačim, da. Šteta? Šteta, pa dobro, za nekoga možda i. Kao dobro je ovo. Ajde još jednu sliku, please. Nije on slika. Nemam više šta da vam. Sanja, znam da sam tako puta onako rekao, zašto mi imitiraš, pa je to bilo neophodno? Ne znam, meni to... Ne mogu ni da se odbranim, to meni ide spontano i prirodno, tako da mislim da se on nije nikada stvarno naljutio na mene. Pomirimo se. Hvala.